Pčelari zabrinuto čekaju novu sezonu, jer Ministarstvo poljoprivrede još uvijek nije donelo pravilnik o podsticajima za proizvodnju meda. O ovom, ali i drugim problemima, oni su danas razgovarali sa gradonačelnikom Šapca, koji kaže da je ministarki poslao dopis u kom traži hitan sastanak kako bi se otklonili problemi. Pčelarstvo nije samo poljoprivredna aktivnost, pčelarstvo je zapravo zapošljavanje, to su nova radna mesta, to je ono čime se mi bavimo od početka ove godine intenzivno i Direkcija za poljoprivredu je potpuno spremna da pomogne našim pčelarima da dođu do najpovoljnijeg novca kako bi uložili u svoju opremu. Bilo da nabave kamion, centrifugu, opremu, košnice, dakle grad je tu. Mi takođe mislimo da je vrlo važno da sa državom napravimo dobar dogovor oko toga kako da se stvari ubrzaju, jer ulazimo u sezonu, oni ljudi odlaze da rade svoj posao, nemaju vremena i ja očekujem vrlo brzo sastanak sa ministarkom da nađemo zajednički način da ljudi brzo dođu do jeftinog novca. To je ono čime smo se bavili danas. Ja sam dobio informaciju danas i da postoji problem u komunikaciji sa bankama i da ćemo to vrlo brzo da uradimo. Dakle, organizovat ćemo već u ponedeljak sastanak sa bankarima i Šapca i da vidimo šta su to konkretna sredstva obezbeđenja, da li ona možda mogu da budu drugačija, kako bismo obezbedili što veću količinu novca na raspolaganju našim proizvođačima meda. Spremnost grada da pomogne u prevazilaženju problema potvrđuje i Vladimir Špegar, direktor Direkcije za poljoprivredu. Mi smo obezbedili dovoljno sredstva za svakog početnika pčelara ili pčelara koji već dugo radi da može kvalitetno da uzme kredit i da taj kredit njega ne košta ništa, praktično da on nema kamatnu stopu. Spas od neizvesnosti u poslu pčelari vide u udruživanju. Ja mislim da je jedini naš put udruživanje u neku ozbiljnu pravu zadrugu koja bi funkcionisala u sklopu tog nekog otkupnog centra koji bi trebalo da postoji u Šapcu, gde je i spas spreman da pomogne realizaciji tog otkupnog centra. I pored problema sa kojima se suočavaju, pčelari ne odustaju od posla. Počeo sam da se bavim prošle godine, dobio sam od grada 5 košnica, sada već imam 35 i sa ovom inicijativom grada da pomogne pčelarima, mislim da u budućnosti možemo da mogu i ja i ovi novi pčelari da prošire pčelinjak i nadam se da ćemo moći da plasiramo svoj proizvod negde u inostranstvu i ovde. Šabački pčelari sutra putuju na 8. državni pčelarski sajam u Beogradu, gde će sa kolegama iz zemlje i inostranstva razmeniti ideje i znanja. Autobuski prevoz za oko 150 ljudi koji će otići na ovaj skup obezbedio je grad.